Od sukoba vlasti i opozicije u Srbiji jedino su zanimljiviji sukobi u samoj opoziciji. Od zaštitnika građana, preko predsjedničkog kandidata, do stalne mete tabloida, predsjednik Pokreta slobodnih građana, Saša Janković. Dobrodošli. Bolje vas našao, hvala na pozivu. Pre tri dana Dragan Marković Palma je u Nišu izjavio da Janković voli da puca iz njegovog pištolja kad ubije čovjeka, pa posle nije on. Gospodine Jankoviću, dokle će se podgrevati ova priča? Vlast u ovoj zemlji misli da može šta god hoće i da će to večno da traje. Da, trenutno može šta god hoće, uništili su institucije, uništili su pravosuđe, uništili su policiju, uništili su javno mnjenje i govore, kao što čujete, šta god hoće bez obzira na stvarnost, bez obzira na zakone. Ja ću naravno tužiti Palmu, odnosno, pardon, Dragana Markovića, ali to ne može da traje u nedogled. I o tome se radi. Dakle, vratit ćemo institucije u zemlju, pre ili kasnije oni će odgovarati za sve stvari koje danas čine Srbiji, koje čine i ekonomski, koje čine i politički, koje čine i ljudski. A da li mislite da ga je ponelo na samom stranačkom skupu ili je ovo ponovo podgrevanje priče da bi oštetili opoziciju pred beogradske izbore? A ne može da ponese čoveka, da ga ponese, ja sam relativno novo, odnosno novo u politici, pa me nikad nije ponelo da kažem tako nešto. Jasno je da se radi o uočenoj prilici, da se pukotina koju nastoje i koju mukotrpno prave, da se prošire. Dakle, neko će verovatno posumnjati, neko će možda i poverovati, veliki broj ljudi neće, ali činjenica je da nisam u pitanju ja, da nije u pitanju bol za mojim davno preminulim prijateljem, da je u pitanju pokušaj da se ne kaže da je sadašnja vlast najbolja, nego da su svi ostali nikakvi i da nema drugog izbora za Srbiju nego da trpi ovo što sada trpi, a to nije tačno. U Nišu je dosta turbulentna politička situacija, pale se automobili, pominju se razne struje u vladajućoj stranci, pominju se čak i novi lokalni izbori u Nišu. Ne kasnite li sa formiranjem odbora u Nišu i ko su ljudi koji će voditi taj odbor u Nišu? Verujemo da ćemo do kraja ove godine formirati odbor, otvoriti kancelariju u Nišu. Ali ovo nisu normalni politički uslovi. Ljudi se plaše sa razlogom, pa pogledajte, pale se automobili gore, neko kažu da sami pale za sebe neki od njih, neki da im drugi pale, ljudi koji su na vlasti. Mi ne živimo u normalnom političkom sistemu, mi živimo u sistemu straha, ucena, pretnji, otpuštanja, korupcije i prvi instinkt razumnih, pristojnih ljudi je da se sklone, da kažu joj šta mi ovo u životu treba, daj neka prođe. Sada se nadam da sve više njih razume da neće proći samo od sebe. I da nema šta drugo da se čeka, svaki dan nam je sve lošije, postoje stvari svakodnevne, one koje su do nedavno bile nezamislive, nemamo šta da čekamo, samo od sebe se neće promeniti, tako da mislim da ćemo relativno brzo do kraja godine imati kancelariju u Nišu. A imate li imena ljudi koji će voditi odbore, su to novi ljudi ili su bili u strankama već? Znate kako, što se tiče novih i starih ljudi, niti su svi koji su bili u strankama loši, niti su svi koji nikad nisu bili u strankama dobri. Ja prvi nikad nisam bio u stranci, to ne znači da sam po definiciji dobar i obrnuto. Lica pokreta bi u načelu činili ljudi koji nemaju prvenstveni identitet u nekoj drugoj stranci, ali još jednom to nije isključeno. I drugo, ne bih ja uzimao pravo sebi niti bilo ko iz Beograda da kaže članovima pokreta iz Niša ko misli da treba da bar daju veoma, veoma jak impuls, ko među njima misli da treba da bude licenč. Znači, sami će birati... Dakle, oni će da daju predloga, predsjedništvo pokreta će da odluči. A dok li se stiglo sa lokalnim odborima u Srbiji pokreta i da li imate infrastrukturu, što vam se zamjera često? Po celoj Srbiji ne. Imamo infrastrukturu u recimo 2/3 Srbije, to su kancelarije u svim krajevima, dakle od Vojvodine, od Subotice, od Novog Sada, Šapca, uskoro će biti otvoreno u Loznici, imamo kancelariju u Boru, imamo kancelariju u Kragujevcu. Dakle, to je u Vranju, u Prokuplju, širom Srbije, ali ne u svakom mestu. Mm-hmm. Još jednom, ljudi osjećaju realan, razuman strah i to je u stvari najveći problem. Ovde se suštinski ne radi više o politici, već o borbi na život i smrt, o tome da li ćete imati
zapaljen auto, da li će vam kao jednoj od naših članica kućni ljubimac ostati bez nogu, da li će vam zapaliti auto, to su nepojmljive stvari. I Srbija se ne suočava sa političkom krizom. Srbija je u ozbiljnoj civilizacijskoj ljudskoj krizi. Još jedna lokalna tema ovde u Nišu koja je prerasla u međunarodnu temu, to je Srpsko-ruski humanitarni centar. A vi ste rekli da znate za neke čudne aktivnosti na Niškom aerodromu i da znate da je Vučić obećao diplomatski status Rusima. Pa odakle vam te informacije? Mislim, kako znate da je za to obećanje? To proizilazi iz svega što se dešava na vlasti. Dakle, pre svega mi ne znamo kakav je trenutni status. Mi nemamo, zašto se ne otvori na uvid javnosti šta je ono što je dogovoreno, šta je ono što nije dogovoreno, zbog čega Rusi toliko insistiraju. Šta je Nebojša Stefanović trebalo da potpiše kad je nedavno bio u Rusiji, pa ipak nije potpisao u poslednjem momentu. Odakle potreba da humanitarni centar ima status koji omogućava da nikakav organ Republike Srbije, ni carina, ni policija, ni bilo šta ima uvid u to šta ulazi i šta izlazi, to su neke od priča. S druge strane, kada sam razgovarao sa jednom vašom koleginicom, rekla je da oni traže oslobađanje od PDV-a. Pa naravno da ćemo bih ja da sam u mogućnosti odmah oslobodio od PDV-a, ne samo rusku humanitarnu pomoć, već bilo čiju humanitarnu pomoć, uključujući humanitarnu pomoć građana Srbije. Dakle, i mi kad pomažemo jednim drugima plaćamo PDV, što je besmisleno. Da, što znači, šta bi bila vaša odluka kad bi bili na mjestu? Moja odluka bi bila dajte da vidimo o čemu se radi, nema potrebe da se krije bilo šta. Ako je to humanitarni centar, kao što se tvrdi, dajte da damo sve što može da se učini da olakša rad humanitarnog centra. Ali bi morali da razjasnimo kakvi su to letovi bili sa tog aerodroma, šta se očekuje, zašto se toliko insistira, dajte da vidimo šta je dogovarano, šta je ko kome obećao. Jednostavno, sama tajnovitost tog posla podiže... Da, Amerikanci tvrdo insistiraju da ne dobiju Rusi diplomatski status. Koliko ja znam, u ovoj zemlji bi trebalo vlast Republike Srbije da bude suverena i građani Republike Srbije. Mogu Amerikanci da insistiraju da Rusi ne dobiju, mogu Rusi da insistiraju da ne dobiju. Poenta je da imamo vlast koja će sama da odluči, a ne da radi po diktatu jednih ili drugih. Da bi to moglo da se desi, dajte da vidimo o čemu se radi, dajte da otvorimo karte. Ako je humanitarni centar, još jednom, dajte da pomognemo i svih i uz svu moguću zahvalnost da pomognemo rad tog centra. Ako je nešto drugo, legitimno je tražiti sve drugo, legitimno je tražiti vojnu bazu, legitimno je tražiti raketni centar, sve legitimno tražiti, ali onda Srbija treba da vidi da li je to u njenom interesu i da građani Srbije znaju šta se dešava. Pre nekoliko dana prijavili ste se dobrovoljno da ste organizovali protest protiv diktature posle izjava ministra Stefanovića. Rekli ste da ste to uradili zajedno sa Haradinajem i Sorošem. Pa otkud u takvom društvu i, pošto pretpostavljamo da je u pitanju sarkazam, da li će građani razumeti ovaj taj sarkazam? Pa nemojte da podcenjujemo građane. Nemojte, i vi to sigurno ne radite kao ni ja, da mislim da neće razumeti, ne bih to rekao. Što se tog sarkazma tiče, dakle, građani su bombardovani time kako je opozicija, da su to istaknuti kritičari vlasti, da su to neki Haradinajevi Srbi, pa da je Soroš taj koji finansira rušenje vlasti u Srbiji, da je to najveći neprijatelj slobode i Srbije. I onda vidimo da Aleksandar Vučić se sastaje sa Džordžom Sorošem i prima njegovog sina u Srbiji. Onda vidimo da Srpska napredna stranka pravi koaliciju sa Ramušem Haradinajem, koga je ova država stavila na poternicu zbog sumnje na ratne zločine. I dakle, proizvodi Ramuša Haradinaja u predsjednika vlade u Prištini. I zbog toga ta ironija, ali mnogo jedna strašno takođe značajna stvar je da građani u Srbiji nemaju više pravo, ustavom garantovano pravo na okupljanje. Građani su se okupili nakon predsjedničkih izbora, pre svega mladi, najviše bilo mladi studenata, i protestovali. Oni su rekli protiv diktature, kao što ja odavno pričam da u Srbiji postoji diktatura, prikrivena ali diktatura, puzajuća ali diktatura. Čak je tada Aleksandar Vučić govorio neka demonstriraju, ovo je slobodna zemlja. Da, sad stižu prijave. A sada dva po dva studenta, pazite, ne svi odjednom, nego dva po dva bivaju
pozvani na sud, Ministarstvo unutrašnjih poslova ih optužuje da su protivzakonito organizovali proteste i studenti prvo Gavrilo i Pavle sa fakulteta dramskih umetnosti, a sada Tijana i Igor, ako se ne varam, i sa fakulteta političkih nauka idu na sud. Ovo naša generacija treba da reši. Izvinite, moram da dovršim. Dakle, studenti su ozbiljni, odrasli ljudi već, ali ne treba da ostavimo najmlađim punoletnim ljudima i najmlađim generacijama da reši ovaj problem. Moramo da stanemo u zaštitu prava svih da se bore za slobodu. I mi smo napravili, ne samo ja, 150 ljudi je potpisalo priznanje, da. A ja sam rekao, evo ja priznajem da sam organizao. Dao svoje podatke i rekao, hajde, sudite meni. Za to što tražim slobodu u Srbiji, za to što tražim pravo na okupljanje, za to što tražim pravo na fer i slobodne izbore, za to što volim svoju zemlju i ne dam da je niko gazi, ako je do suda, posudite. Jedan detalj oko tih protesta protiv diktature jeste izjava Dušana Teodorovića, bivšeg člana vašeg pokreta, koji kaže da ga je otreznilo to što ste vi rekli, bilo bi dobro da organizujemo veliki miting na Trgu Republike pa da tražimo od Vučića da meni poveri mandat za sastav vlade. Da li ste vi ovo izjavili? Ja više ulazak u tu vrstu objašnjavanja, u tu vrstu razjašnjavanja konteksta, u vrstu razjašnjavanja momenta, u vrstu razjašnjavanja privatnog predloga, ideja, sugestija, zaista mislim da je to besmisleno. Ko je kome šta rekao, u kom momentu, na koji način, da li je to bilo ovako ili onako, to ne treba da bude domen ozbiljnog političkog razgovora. Još jednom, ovo nije bilo zvanično na partijskim organima? Pa naravno, nikad nije bilo, nikada takav predlog zvanično nije postojao. Postojale su različite mogućnosti, različite razmišljenja svakog od nas, šta se može uraditi, na koji način se može kanalisati, na koji način se može postaviti zahtev koji ima političku težinu, a koji bi nekog saterao u ćošak. U razgovor ljudi iznose najrazličitije ideje, još jednom, niti je kontekst takav kako sad izgleda da jeste, niti je to do kraja, besmisleno je. Hajmo da mi vidimo šta svako od nas radi. Vrlo malo nerealno u tom. Ali uopšte ako je to ideja, pa naravno da je nerealno. I naravno da Aleksandar Vučić tako nešto ne bi prihvatio. A sjećate li se da su bili protesti koji nisu u jednom momentu imali cilj, jasno definisan cilj? Dakle, da li je moguće razmišljati kao što smo svi razmišljali? Koji su to elementi koje mogu da satiraju ćošak Aleksandra Vučića? Ne zaboravite, Aleksandar Vučić je sa realno između 25 i 30% glasova u Srbiji uzeo apsolutnu vlast. Sve institucije, izvršnu, zakonodavnu, sudsku vlast. Nema ni jedne vrste organa vlasti u Srbiji koja trenutno nije pod čizmom Napredne stranke. To je nedopustivo i to mora da se jasno kaže i da se pokaže da u Srbiji neko ko ima 25 ili 30% maksimum glasova građana Srbije drži celu vlast i da se kaže to ne sme da bude tako. Jedan od onih koji su otišli iz pokreta je i Srđan Škoro, koji kaže da ste vi postali jedan čovjek koji se pita za sve. Da li ima demokratije u vašem pokretu? I kako komentarišete odlaske iz pokreta ljudi iz Apela 100 i iz originalnog predsjedništva? Ja im želim sve najbolje o njihovom daljem radu. Oni imaju, kao što vidite, mogućnost da iznose, iznosili su i u pokretu, iznose i sada svoje zamerke. Ja sam im zahvalan na tim zamerkama, sve ih rado saslušam, ali pokret vodi svoj život, u pokretu postoje organi koji odlučuju, koji rade. Ne možemo se svi pronaći u svemu. Još jednom želim im sve najbolje u njihovom daljem radu i verujem da su to kvalitetni, uspešni ljudi koji će dati svoj doprinos na jedan ili na drugi način. Da li mislite da neko iz interesa možda izašao? Ne bih razmišljao, uopšte ne bih razmišljao o tome. Ja mislim da su to, ponavljam, kvalitetni, ozbiljni ljudi koji će naći svoj način da kanališu energiju koju imaju. Nisu kao pravi kanal našli Pokret slobodnih građana. U pokretu slobodnih građana postoje stotine, hiljade drugih ljudi. Meni je žao zbog svakog odlaska, zbog svakog čoveka, ali to pokret nema monopol nad političkim životom u Srbiji. Na svu sreću, oni mogu da se organizuju sami, mogu da se priključe nekoj drugoj organizaciji. Bitno je da nijedan jedini glas ne bude izgubljen, da bi što pre
da bi što pre Srbija skinula čizmu sa sebe. A možemo li ovaj da razrešimo tu dilemu među i vašim bivšim članovima i na opozicionoj sceni, koja je formalna ili neformalna uloga Slavice Janković u Pokretu slobodnih građana? Slavica Janković je moja supruga, pre svega lično, a u Pokretu slobodnih građana bila je jedan od članova osnivača i radnik. Nikada nije imala nikakvu takozvanu funkciju, niti niko od nas ima nešto što se može upodobiti sa funkcijama, nikad nije bila član jednog organa, radila je kao i drugi što su radili koliko god su mogli, od operativnih stvari do čišćenja toaleta kada svi odu. Davala je sve od sebe i već dva meseca nije u Pokretu upravo da ne bi davala povoda za zlonamerna tumačenja. A kako komentarišete da kažu da imala preveliki neformalni uticaj? Pa ne komentariš. Dajte, Srbija ima najmanji bruto rast nacionalnog dohotka u Srbiji, su najmanje plate u Srbiji, predstavnici vlasti pričaju da su drugi ljudi ubijali. U Srbiji je nezaposlenost raste samo statistički tako što su proglasili da svako ko bilo šta radi u nekom mesecu i primi novčan ili nenovčan u naknadu za to je zaposlen. Mislim da je krajnje banalizacija svega pričati o moje supruzi. Bez obzira na to koliko ona imala ili nemala volju da utiče na politički život u Srbiji, još jednom, ona nije političar, ne bavi se politikom, ona je slobodni građanin kao što smo i svi mi. Nažalost, zbog toga što je moja supruga, mora da stane nazad. U redu. Gospodine Jankoviću, zašto Zapad podržava Vučića i da li vi možete da ponudite nešto više Zapadu? Ne, ja ne mogu da ponudim ništa više Zapadu, ja mogu da ponudim Srbiji mnogo više, a Zapad i Istok od toga mogu da imaju samo korist. Zapad podržava Vučića zato što je taj čovjek postao moćan, a postao je moćan ne tako što je nešto napravio u Srbiji, nego što je uništio sve drugo što može da bude alternativa. I napravio situaciju da strahuju verovatno od scenarija iz Severne Afrike, dakle da vi sklonite diktatora, ali da posle njega nema niko ko može ozbiljno da organizuje vlast u zemlji, onda nastaje haos. On je toga svestan i uništava, kao što vidite, pokušava da uništi svaku alternativu. Zašto je toliko veliki napad? Mnogi ljudi, dakle, ni slučajno ne tvrdim da su svi deo takvog organizovanog napada, ali je stvorena klima napada na Pokret slobodnih građana zato što smo postali ozbiljna alternativa. Ono što možemo, znamo, umemo, postoji za nas neki rezultat, ljudi koji su u Pokretu, je da Srbija nije osuđena na ovakvu vlast. A ono što je u najvećem interesu Srbije, bit će u najvećem interesu Zapada i najvećem interesu Istoka. Srbija može da bude zaista stabilna zemlja, zaista uspešna zemlja, zaista oslonac i drugim zemljama, te kada prestanemo da konfliktima pravimo od sebe bitan faktor. Da li podržavate zahteve Grupe za slobodu medija i kako biste vi uredili medijsku scenu po dolasku na vlast? Šta bi se desilo recimo sa televizijom Pink? Ako pogledate moje izveštaje još kao zaštitnika građana, ovo nije uopšte politička stvar, dakle sloboda medija je ljudsko pravo. Građani Srbije imaju pravo na slobodne medije, na informisanje koje je potpuno blagovremeno, objektivno, a to može samo preko slobodnih medija. Dakle, to nije politika. To je jedan od temelja demokratije u zemlji. I nije problem slobode medija loši zakoni. Problem slobode medija su ljudi koji ne žele da slovo i duh zakona sprovode, koji pišu jedno, rade drugo, misle treće, stavljaju u džep četvrto. Dakle, mi možemo samo da prestanemo da se jurimo, da jurimo sopstveni rep i da kažemo dajte da kao ljudi na vlasti dovedemo one koji zaista hoće slobodu medija, koji zaista hoće da sprovode zakone. Kad se radi medijski konkurs koji neće da daju lažnim medijima koje su formirali ljudi iz Pokreta slobodnih građana pare, nego koje hoće da daju novac medijima koji će dati kritički osvrt na vlast, da vlast bude bolja. Vlasti treba kritika da bi bila bolja. A šta bi se konkretno desilo sa tabloidima i televizijom Pink? Samo ono što postoji u zakonima trenutno ne funkcioniše, odgovornost. Jeste napisali da je Saša Janković ubica? Jeste. Saša Janković vas je tužio? Jeste. Ićete na sud kao što piše o zakonu da idete i taj postupak neće trajati godinu dana kao što je skoro godinu dana traje
postupak kada sam tužio Informer i Vojislava Šešelja zbog toga što su napisali i nema ni izbliza ishoda, a kada je nedeljnik NIN stavio ko je glavni fantom u Srbiji, pa Nebojša Stefanović, za 3 meseca je došla presuda i nakon toga za mesec dana drugostepena presuda. Dakle, samo će sistem funkcionisati. Neće Saša Janković da uređuje medije i da odlučuje da li će da postoji Pink ili ne postoji. Ali ako Pink objavljuje to što objavljuje, onda će morati da odgovara za to. I to što više, ništa manje od toga. Ta tabloidizacija medijske scene nije u vremenu ove vlasti postojala i ranije. Vaš najverovatniji kandidat za gradonačelnika, Dragan Đilas, je bio vlasnik tabloida. Kako mislite sa starim ljudima, po znacima navoda, u novu borbu za obaranje vlasti? Kao što sam rekao, niti su svi stari loši, niti su svi novi dobri. Sasvim sigurno oni koji su imali loše rezultate ili radili pogrešne stvari u nekim oblastima društvenog, javnog, državnog života, neće biti ti koji će moći da imaju odlučnu reč u istim tim oblastima. Sasvim sigurno. Dakle, Dragan Đilas je imao izuzetne rezultate u nekim oblastima rada Beograda, neke oblasti nisu išle tako sjajno. Ono što sam primetio u razgovorima s njim je da je svestan svojih grešaka i da je apsolutno spreman da te greške koriguje, ne samo on, nego da i drugi rade ono što mnogo bolje znaju nego što on zna. A zašto vi niste bili kandidat za gradonačelnika? Zato što ovo nije pijaca na kojoj, dakle, Srbija nije pijaca na kojoj daj šta daš. Ja znam neke stvari da radi, može da se uči mnogo toga. Dakle, svaki posao, odgovoran, prosječno inteligentan, uporan čovjek može da nauči. Ali ja se zaista ne bih učio na gradu od 2 miliona ljudi. Ja se nikad nisam bavio gradskom infrastrukturom, ja se zaista nikad nisam bavio komunalnim temama. To ne znači da su oni manje značajne, ali jednostavno bavio sam se nečim drugim, bavio sam se organizacijom države, bavio sam se pravima građana u državi, bavio sam se odnosom između vlasti i građana i to je ono da ja treba da dam najviše. Neko drugi zna više, još jednom, dakle, nije ovo daj šta daš, dajte da oni koji najviše znaju o nekom poslu urade najviše što je moguće, jer Srbija i građani nemaju više vremena za čekanje. Situacija na opozicionoj sceni delo je nekad dosta haotična. Međutim, neki optimisti kažu da je tako bilo i 2000. godine kada se DOS nije formirao, kad su bili veliki sukobi u opoziciji, pa je vlast pala za 6 meseci posle toga. Da li ste vi takav optimista? Popularno je sada kritikovati opoziciju. To je, znate, jako lako. Neće vas niko otpustiti, neće vas niko popreko gledati, neće vam biti zapaljen auto, ima puno stvari koje se mogu zameriti, to onako zvuči jako, jako lako. Dovedite mi opoziciju iz Engleske, Francuske, Norveške, Danske, Švedske. Stavite u ove uslove. Da nema pristup nacionalnim medijima, da nema pristup finansiranju, da nema pristup istini, da nema pristup građanima, da je svakodnevno satanizovana na najgore moguće načine, da se u nju ubacuje toliko otrova, laži, da ljudi jednostavno pucaju i kada nema pravog suštinskog razloga za to. Dakle, dovedite mi iz bilo koje zemlje ljude u ove uslove i vidjet ćete da je srpska opozicija izuzetno stabilna, izuzetno posvećena, izuzetno uporna. Mi ne odustajemo. Evo, probili smo. Tako je moguće. Moguće i desit će se. Moguće i desit će se. Srpska napredna stranka ne može doveka ovo raditi Srbiji što danas radi. Tu smo, nećemo se skloniti. Evo, probili smo termin, završavamo. Poslednje pitanje, može li Saša Janković bez Twittera? Treba li Saša Janković bez Twittera? Dakle, i to je popularno. Skloni se sa Twittera. To je najveći kanal komunikacije koji imam. 180.000 pratilaca je najveći kanal koji imam. Kada ste me zadnji put videli na radio televiziji Srbije? Sasvim sigurno da neki od tweetova koje sam napisao niti su službeni, niti su državnički, jednostavno su stanje svesti u kome se nalazim i za koje mislim da se i Srbija nalazi. Čuveni tweet sa grčenjem, pa ko u Srbiji nije zgrčen i besan? Ja jesam, iskreno jesam. Ja sam to napisao, ako me to čini lošim političarem, šta da radim, tako sam. Da, neki kažu da bi to vreme trebalo da više potrošite na špartanje po Srbiji. Ali ja sam danas u Nišu, juče sam bio u Sremskoj Mitrovici, preko sutra idem dalje, svaki dan sam negde. To što dok putujem, dok radim, dok pišem, kad
pauziram, koristim priliku da komuniciram s drugim ljudima od kojih me neki kritikuju, neki hvale, neki daju sjajne ideje, neki nešto zameraju. To je najveći način komunikacije koji imam. Još jednom, ja ne mislim da treba da se politika svede na hladnu, profesionalnu, interesnu delatnost. Ja sam čovjek, politikom se bavim radi ljudi. Dakle, to ne znači ni da se politika vodi emocijama, ali još jednom, taj čuveni tweet, da, Srbija je po mom dubokom uverenju zgrčena i uplašena i treba da se prenemo iz ovog magnovenja, da se probudimo i da ponovo budemo svoji. Nismo osuđeni na ovakvu vrstu pritiska i ovakvog života. Hvala vam, gospodine Janković. Hvala vama. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Milan Zirojević.